Сейчас кайф поймаем. А я первый кайф поймал. Pozdrav svima ljudi, Kimi sa vama ovdje, dobrodošli na moj kanal i ljudi u današnjem klipu radimo Artworld Challenge. U današnjem klipu radimo Artworld Challenge, tu je sa mnom i... Čebe. Tu je sa mnom i Beć, najveći Beć. Vijed. Da. U današnjem klipu radimo, što mi glaže vrati. Može biti što? U današnjem klipu... Ajde be. U današnjem klipu radimo Artworld Challenge. Ili ti dodaj reč challenge. Fora tog izazova jeste da ja na primjer kažem, kažem Beograd, on treba da u roku od 3 sekunde doda reč na to Beograd, na primjer Beograd na. Ja kažem Beograd na vodi, on treba kaže i cela rečenica se sve ponavlja i ko se spetlja mora da uradi 20 koraka. Ako ne uradi 20 koraka mora da bira da izvede jaje, da pojede jaje, da ispije jaje. Ako nećeš do 20 koraka jaje popiješ. Niš. Niš je? Niš je lep. Niš je lep grad. Na. Niš je lep grad na vodi. Kako na vodi? Pošto ima veze, ajde pričaj brzo. Niš je lep grad na vodi. U. Niš je lep grad na vodi u vrtu. U vrtu. Ajde celo reč. Niš je lep grad. Približi se ovo. Telo premeni, ti si se iskrivila tam. Ajde, nema razmišljanja brate. Izteče ovaj. Ajde be radim na seriji. Ajde. Niš je lep grad u vod. Kako sam rekao? Trčim, pumpam sklekove, svaki Nema, pa ja neću. Ajde ne smare da radi 20 skleka što si debil. Brate, ja vidim ovdje sutra čekam. Čekaj, a izgubili? Pa ja rečenicu ne mogu se sjedim Pa, poznam. to je fora u challenge, razumiješ li? Ti treba dok pričaš reći, aj radi 20 skleka, koji se nema. Ja prvo, nemoj da si ispionajal, da će te ubijem na mjesto. Koliko treba da uzmem? Još što znam pola, kaže kuzni brate. Koliko? Vozi. Voda nema, će trpiš. Voda nema, znači idemo na rigorozni uslov. Brati, ja ako zjebim, ja će jedem. Čekaj. Ajde, nemoj da si ispionajal, će te utepam na mjesto. Nema, brate, možda biraš, a ćeš da mu glitneš i da progutaš. Tiše. A kafa ti je još gora, samo da daš kafu. Ja sam kafu ja. Diši na nos, diši da smrdaviš. Što je? Da pljuneš? A? Nema pljuvaj, brate. Možda baš... Pa brate, potrudi se. Ajde, izdrži. Idem kupatilo. Kakav bikinerik. Otiši naše da se... Da ispiju pošto možda pokuta. Jebi ga. Nam mi vodu. Zatvori vrat. Nema vola, nema. Brate, te zubi kako sam. Brate, nema veze, ja će glitam to i ja ti čutim. Ne se zabavim. Nema voda. Možeš da budeš kaj. Brate, gle zubi kako sam. Nasmej se. Dobro si. Idemo sada na drugu, jer ćemo 2 puta, jer sam ga 15 minuta čekao da se tamo pere, nije mogao da izdrži da proguta. Teže se udajem. Pa što večno pamuju bi? Gospodi pomiluj, gospodi Možeš si preješ u pupu i što? Aj se čuti. Može. Aj. Kutija. Kutija na. Kutija na stolu. Između. Pa glup. Ajde, imaš još jednu, ajde. Ali pomoć što da kutija. Kutija. Kutija na. Kutija na stolu. Kutija na stolu između. Kutija na stolu između bureka. Kutija na stolu između bureka na. Kutija na stolu između bureka na polici. Kutija na stolu između bureka na polici iznad. Kutija na stolu između bureka na polici iznad knjige. Kutija na stolu između bureka na polici
iznad kompjutera. A neke sam ja knjige glupane Ne. Gospodi po Ne. Nema, a sad nemoj da bejaš, debilu. Ne. Čekaj, ja sam... Aj ponovo. Možeš, nema ponovno, možeš manje da uzmeš od me grota. Evo ti, ovo je manje. Dolazi vam. Dođi da leti avionče. Beje, daj mi jak Evo, izgleda. Daj mi Beje. Beje, daj vam, majku. Imaš i lava? Idem tamo. Mogu da se pljunuti. Ajde, ćeš kupat. Što reži na te verka si Čekaj, je. pa ono ispadno negdje. Mi su... Da ono neka ispadno, što ispadno? Ajme bol tako će dunemo to. Gdje vas ono ispadno od ovo? A ne moja belvi da je bilo, će pomisliti da nesi pojeja. Nasmej se samo da vidim kako si pojeja. Ne, nasmej se. Ajde, ovo je barem mola pogutaš, malo imaš. Da vidim. Da vidim. Nasmej se, nemoj si pljunao me. Nameštamo klip. Nasmej se. Da vidim bez zubive, vrat. Da vidim. A što se mi nasmiješ, kaži mi, što je fora? Nesi došao takvi zubni klip. Gledaj, fuj. Da vidim, dobro li je? Ma, kuđaj ga ovo Beje. Zaglavi su uša, jebem ti. Ručka je zlato, Pa ne moje. mogu uši, zaglavi sam, čuj se. Ručka bre, ajde bez leva, to ću pređeš bez leva. Bez leva sile babilo. Ovo ću pokačam Beje. Ne, A odjavi kul, odjavi kul. ne. Evo si se isporaća, ja će te ubijem. Odjavi klip pa je Beje. Imam ovdje kritičnu situaciju. Znači ljudi moji, to je bilo to za ovaj klip. Znači se vidi. Ako vam se... To je bilo to za ovaj klip, ako vam se svidio obavezno ostavite like. Ako želite drugu epizodu ovog klipa, 200 lajkova i snimamo i drugi deo ovog klipa. Već otišao da se... Već! Znači mi se vidimo u narednom klipu, a do tada želim vam veliki pozdrav. Pa muđa. Ćao!